a nema šta Srbi ne može da napravi svojim vrednim rukama. Možda su za to najbolji primer ljudi koji su mogli da žive bilo gde u svetu, ali su odlučili da zavrnu rukave i podignu najlepše zdanje na starom putu Čačak-Kraljevo u selu Mršinci. Od viševekovne cigle i kamena Nenad Glođević sa sinovima 10 godina već gradi tvrđavu koja će dočekivati putnike namernike. Sa njima je ovoga 1. avgustovskog jutra moja koleginica Milena Sokić. Milena, mi smo juče razgovarale na ovu temu, ti si mi već prepričala o čemu se radi. Evo sad je vreme da i naši gledaoci čuju, a i da vidimo svi zajedno kako to sve izgleda. Bojana, prvo ću ti poželeti dobro jutro tebi, kolegama i svim našim gledaocima i ovde, kao što je i kod naše kolege na jugu Srbije, isto prijatnih 15 stepeni. Sve si ti to lepo nama rekla, a ja ću da dodam da je sve počelo prema ljubavi, prema otadžbini, prema ognjištu i prema precima. Dakle, 10 godina ovi ljudi su gradili ovu tvrđavu koju verovatno vidite u našim pokrivalicama, a najpre ću popričati sa Nenadovim starijim sinom Markom, a za to vreme Milošu ću reći da ugasi mešalici da dođe do nas. Marko, dobro jutro, hvala što govorite za Prvu televiziju. Rame uz rame si bio od početka sa svojim ocem. Šta je bilo najteže dok ste gradili ovu decenijsku tvrđavu? Bilo je mnogo teških stvari i borba i ovaj kamen pretežak, ali rame uz rame sa bratom i sa ocem uspeli smo u ovome i u početku su nam se svi smejali. A danas nisu verovali šta ćemo da napravimo, a danas svi srećaju da nas posjete, da popiju kafu i da se slikaju. Da se slikaju sa ove tvrđave. Hvala ti mnogo. Evo, svaki kamen je tvojih ruku delo, je li tako? Miloše, dobro jutro. Najpre poželeću ti srećan rad jer ćeš posle i nastaviti. Pa evo, kako sve to izgledalo? Kako vidiš budućnost ove tvrđave? Znate kako, kada sam počeo da radim na mešalici, bio sam manji od ove lopate za glavu, a sad, kao što vidite, veći sam za 2 glave. I kako vidiš budućnost? Ja se nadam najboljem, iskreno. Ljudi svraćaju ovde? Da, naravno, svraćaju i najviše strane tablice, ljudima se sviđa. Slikaju se sa vidikom? Da, naravno, sve, da, popiju kafu, sve, baš su zadovoljni, vidim lepe reakcije. Dobro, srećan rad, a sad ćemo mi sa ocem najviše popričati. On je idejni tvorac. Nenade, dobro jutro. Kako ste došli na ovu ideju? Skupljali ste kamen po kamen, ciglu, starinsku po ciglu, kažete iz čitave, pa da kažemo zapadne Srbije, jel da? Jesam skupio. Kako je počelo? Pa počelo, eto ti, kupio sam tu plac i počeo sam da radim to. Imao sam viziju da napravim ovo što sam napravio sad. I lepo je. Nema ko ne svrati, ode kod mene da vidi. Još mi je jedina želja da napravim još zvonaru ovde, da se čuju zvona. Iz se sela pogasila, ne čuje se ništa. Divno. Kažite mi, odakle ste sve skupljali kamenje? Pa sa svih strana. Iz cijele Srbije, časkam iz Crne Gore doteravo kamen. Znači, svugde redom stare kuće sam bataljivo, vadili smo klesani kamen. Jer je on mnogo prelep, ljudi to ne znaju, ne shvataju, bacaju ga. Mnogi, puna je morava toga kamena bačenoga bez veze, a ne znaju koliko je to vrednost, koliko je to vredno. I šta je bilo vama najteže? Jeste li verovali ste naravno u svoju viziju? Šta su pričali ljudi, komšije? Pa znaš kako? Pa i ljudi nisu verovali, oni su mislili da smo mi neke budale, neki, ne mogu da vam objasnim to, ali mi smo imali svoj cilj da uradimo ono što hoćemo i naredili smo i ostvarili smo. Tu nema ko nije svratio ovde da pogleda, jedino ne mogu da vam, ne znam šta bih vam rekao, drugo. Dobro, mi se nalazimo ovde na starom putu Čačak-Kraljevo i ovde u blizini nema ovako nešto, zaista. Mi se graničimo, Bojana, sa Ljubišom, ja mislim da će Ljubiša kasnije da dođe kod nas ovde na kafu. Pa evo, šta je to što kažete našim ljudima? Ostaje da ih pozovemo za kraj. Da svrate, da se slikaju na vidiku. Pa da dođu ovde da svrate, da popiju kafu ovde kod nas, ovde su mnogo kafa je skuvano, ja mislim tona je popiveno kava, stranici su svi dolazili, gledali. Tu, neko je ručao, neko kad se zatekne i tako. Samo mi za kraj recite, šta vas je motivisalo? Rekli ste da ste mogli da živite bilo gde u svetu, bili ste u inostranstvu, putovali ste, ali ste ipak ostali ovde. Zašto? Pa vuče me, volim Srbiju. Ja sam nacionalista pravi i volim svoju zemlju. Hvala mnogo, motivacijono zaista. Eto, Bojana, videli ste i čuli i pozivamo da sve koje put navede od danas, pa svakog dana mogu doći ovde da se slikaju na ovaj vidikovac. Divan pogled. Vi ste mi rekli da se vidi Žiča manastir, je li tako? Žiča, Kragujevac, Čačak. Hvala mnogo. Hvala mnogo, Bojana.
Hvala tebi, Milena, i tvojim sagovornicima. Zaista je lepo videti vredne ljude i videti tebe u tom ambijentu. Uživajte. Nikola, hvala i tebi. A mi sad nastavljamo dalje.